A ko ti je bio idol kad si bio klinac? Pa šta znam, vidi. Pre tog dolaska u Zvezdu. Da. Pa pazi, Deja naravno, pogotovo voleo sam igrače driblere, mislim, pikse sam pošto kao i svaki zvezdaš zbog znanja i to sve. Recimo Milka sam voleo mnogo, Milka Đurovskog, sećam se kad je Milko počeo da nosi one helenke, ako se sećaš, pa smo svi onda klinci, taj uzrast smo bili pa smo počeli, Milko je bio onako da kažem igrač koji je po meni onako možda bi mi najpribližniji idolu bio. Sikas. Tako da sećam se i onih posle prelazaka pa strašnih problema. Tako da, ali eto recimo, puno.